Zdravo ljudi, ja sam Hristina Lazarević-Milošević, inače magistar farmacije, mama jednog malog dečaka, supruga, tetka i sve ostalo, ali između ostalog i osnivač brenda Pure, kreator aplikacije Izbjegni aditive i neko ko stoji iza profila Health & More. Ovo je moj prvi YouTube snimak i jako mi je neprijatno da znate jer nikada do sada ovako nisam snimala, nekako na Instagramu sam, pa to je moj teren. Ali ovdje je malo čudno, mada mogu reći i da mi je malo laknulo što smo se usudili uopšte da snimimo ovaj prvi video, zato što ću konačno moći da vam kažem sve što želim već godinama, a što nisam mogla u onih 1 minut na Instagram Reelsu. Inače, da bi meni sad bilo malo prijatnije i da ne bih možda preskočila nešto, zaboravila nešto, sa mnom će biti danas iza kamere Marina koja će mi postavljati neka pitanja da bi meni bilo prijatnije i iskreno da vam ispričam neke stvari za koje mislim da treba da ih znate, tako da Marina, dobro mi došla danas. Bolje te našla. Hajde da krenemo od početka i toga kako se rodila ideja za nastanak Pure brenda. Ideja za nastanak Pure brenda krenula je, pa zapravo je postojala od uvek nekako u meni i kad kažem od uvek ne mislim samo na taj period kad sam bila devojčica pa da sam ja sad znala da ću imati neki svoj brend, zapravo u tom periodu sam za sebe jako čvrsto mislila da ću biti samo farmaceut i da ću se baviti isključivo lekovima, isključivo suplementima i da ću možda raditi u nekoj farmaceutskoj kompaniji kao stručni saradnik. Za mene je to bila jako lepa pozicija tada kada sam bila mala i kada sam maštala, međutim možda i taj deo da spomenem da kada sam napustila, zapravo kada sam završila fakultet, stigla sam do apoteke, krenula sam da radim i tada sam shvatila da zapravo taj rad u apoteci se ne poklapa možda sa onim vrednostima o kojima sam ja maštala i koji su me gurali možda negde da završim taj fakultet i tad je bila prekretnica kada sam rekla dobro, ja ovo više ne želim za sebe, mislim da ljudima mogu da pružim neki puno kvalitetniji i proizvod, ali i generalno i kvalitetniji sadržaj i puno više vrednosti da dam ljudima, što sam negde i učinila, čini mi se, kroz aplikaciju, iako smo sa njom tek na početku, ali u nekom drugom videu ćemo govoriti o tome. A što se Pure-a tiče, nisam znala tada ni da će se zvati brand Pure, znala sam samo da želim da napravim prirodne proizvode koji će biti bez grama hemije, da možda pokažemo i da budemo negde primjer da je to stvarno zaista moguće, ali tu sam se negde susrela sa prvim poteškoćama. Kada radite za prirodnim proizvodima, tu nema hiperprodukcije. Vi morate da budete 100% dosledni sebi, da ne želite da dodate hemiju, iako je to lakši put. Verujte, 1000 puta sam rekla, joj, sad mi je jasno zašto pakuju plastiku. Negde od početka osnivanja Pure ja sam znala da ne želimo tu štetnu plastiku, pogotovo ne sa oznakom 1, sa oznakom 7. Sad ljudi će možda pitati šta su te oznake. Detaljniji video ćemo snimiti jednom i na tu temu, ali zapravo pozadije svake ambalaže vi imate oznaku od čega je napravljena ta plastična ambalaža, a nije svaka plastika bezazlena po naše zdravlje. Mnoga plastika u sebi sadrži bisfenole, ftalate i slične. To su omekšivači plastike koji pomažu da plastika bude onako savitljiva, međutim za naše zdravlje nisu dobri jer je dokazano da mogu prodirati kroz našu kožu i da mogu delovati kao hormonski disruptori u smislu da dospiju u naš organizam i remete rad hormona, što nije dobro, jel tako? I sa tim saznanjem negde kada sam krenula znala sam da ne želim svoje proizvode u plastiku. Izuzev, ajde i to možda da spomenem, letnje kozmetike za koje su korisnici nama zahtevali, zapravo žene na profile su bile mišljenja negde da je mnogo lakše SPF kremu i neke slične proizvode iz letnje kozmetike pakovati u kofer, ako je u plastici upakovano, nego u staklu, tako da to je bio jedini izuzetak, međutim, veruj mi, pomučili smo se onako baš jako fino da uspemo da nađemo jednu fabriku u Srbiji koja može da nam proizvede plastiku koja je pod oznakom 2 i 5. Dakle, to je plastika koja je bezbednija pod naše zdravlje plus koja može da se reciklira. Tako da nema tog trajnog otpada u prirodi. A da se vratimo na priču kako je uopšte nastao Pure, negde još 2020. godine bila je COVID situacija, mi smo bili zatvoreni u kućama, jel tako, ili u stanovima. Ja sam tada imala jednu sreću da Lazar i ja, zapravo moj suprug i ja, smo živjeli u jednoj kući koja je imala ogromno dvorište. A da sreća bude veća, u tom dvorištu postojala je crna zova, postojala zapravo zova postane crna tek kad sazre plodovi, jel tako, ali postojala je zova, bokvica, bilo je maslačka svuda, bilo je koprive, bilo je matičnjaka i bilo je proleće, jel tako, bio je mart, april, ja nisam znala šta da radim, bilo mi je dosadno stalno u kući i konstantno sam izlazila, sakupljala sam maslačak, sušila sam koprivu, imala sam jednu sobu koja je bila skroz zamračena i tada sam još shvatila, bože, pa ja ovo stvarno volim, mene ovo
jeste hobi, ali mogu li ja ljudima bar da prikažem kako ću ja da sad to biljke, kako ću te biljke da sušim, kako ću da od njih pripremim čaj, kako ću da napravim neku tinkturu. I krenulo je tako. Sledeća ideja koja mi je došla negde u glavu bilo je pokretanje nekih svojih proizvoda i verovali ili ne, prvi proizvod koji sam želela da pokrenem, i to mi je i dalje boljka što nisam uspela da sprovedem, ali eto, nikad se realno ne zna. To sam ja želela da ispričam, da zapravo niko ne zna priču o tome da su tvoji prvi zamišljeni proizvodi bili šotovi. Jeste. I da je to bilo kad sam ja bila na Kopaoniku, poslala sam ti neke imunošotove i ti si rekla ajde da napravimo iste ovakve, samo što je unutra bilo natrium benzoat, su dodavali kao konzervans. I ti si rekla, hajde da to napravimo mi, da bude čisto. I tu je zapravo i nastao naziv za Pure brenda. Jeste, ajde da napravimo da bude čisto. Jeste, ali pre šotova, moram i to da dodam, je postojala još jedna ideja, a to su bili čajevi. I za te čajeve, pa ti se sećaš sigurno, ja sam imala i kutiju dizajniranu, Sale nam je radio na dizajnu kutije, imala sam odštampanu kutiju, držala sam je u ruci, međutim sam shvatila da ako želim da pakujem te čajeve, da budu onog kvaliteta koji ja bih voljela iskreno da pijem, ja ne mogu da nađem lekovitu sirovinu, odnosno biljku koja nije tretirana pesticidima, jer uglavnom ako hoćemo te veće količine, to se uzgaja na plantažama, nažalost i ta nana i ta kopriva i taj kantarion, neven koji uzgajaju u Srbiji, ako mogu tako da kažem, je uglavnom tretiran pesticidom, a iskreno ne vidim poentu da neko pije čaj i da prelije sa vrelom vodom misleći da pije nešto što je lekovito, a pije biljku zapravo koja otpušta neke tragove pesticida. Tako da mi je ta ideja tada otpala u vodu i ništa, stavila sam ja tu svoju želju za proizvodima tako po strani i 4 godine nakon toga, taki mi je kašljao jedno veče, već sam dobila dete, naravno 2020. nije dete bilo ni u planu, ali te 2024. kad se taki rodio, baš me mučio kašalj, ne mogu ni da objasnim kakav je to bio dan, mislim dan je bio takav da ja njemu ne mogu kašalj da prekinem ni sa čim, ne želim da uključujem još uvek antibiotik jer znam da još uvek nije krenula nikakva bakterijska infekcija, već da je samo onaj kašalj koji je sazreo, koji treba sad da se iskašlje, treba da se umiri, ali nisam imala rešenje sa čim ću to uopšte uraditi i sećam se da je bilo oko 11 sati uveče, on meni kašlje i kašlje i kašlje. Ja se setim da mi je majka ostavila jednu teglicu guščije masti u frižider i sad ja kao negde farmaceut nije baš da mogu da poverujem da sad ću mu nešto namazati na pluće i to će samo proći. Međutim, realno ništa me nije koštalo da probam, a sa druge strane nisam ni imala izlaza. On je kašljao, morala sam nešto da uradim jer nije bilo spavanja uopšte te večeri. I veruj mi Marina kako smo uzeli jednu, sećam se tetra pelena je bila stara, neka njegova koju je još koristio dok je bio beba, Lazar je to zagrejao u kupatilu, mi smo namazali 2 kašičice obične guščije masti. Kako sam mu stavila na pluće za 10 minuta on je prestao da kašlje. Prvo, veruj mi, ja nisam mogla da poverujem uopšte da je to zbog toga, a druga rečenica koju sam samo izgovorila, Lazare, mi ovo pakujemo definitivno jer mi ovo moramo da vratimo među ljude. Nekako je bilo neverovatno da tako neka stvar koja je među nama, a može da izleči, ja nisam morala sutradan da inhaliram dete. Da napomenem, sa druge strane farmaceut sam, 5 godina na fakultetu smo učili koliko kortikosteroidi imaju štetnih neželjenih dejstava i veruj mi, sad sa nama u pozadini jedan Joca, njegova supruga Ana je sa mnom učila na tom fakultetu i mi se uvek molimo Bogu samo da nam ne padnu na ispitu neželjena dejstva kortikosteroida jer znamo da ako jedno omašiš, oni ti odbiju poene realno, a nema šanse da ih sve popišeš. Da ne spominjem sad možda neželjena dejstva, da pričam sva, ali nekad od najučestalnijih, možda je to važno da se napomene, jesu i usporen rast kod dece, jesu poremećaj štitne žlezde, jesu negativan uticaj na jetru i to su neželjena dejstva koje vi ne primetite odmah. Vi možete da inhalirate dete kortikosteroidima i tek tamo sa 16-17 godina da primetite, aha, dete ima usporen rast. Tako da, znajući sve to, gledala sam na sve načine da izbegnem te neke hemijske supstance, bar u svom detetu, jer sam polazila od činjenice dobro. Ja sam, hvala Bogu, rodila sada jedno zdravo dete, zašto bih ja u njegov organizam ubacivala natrium benzoat, acesulfam koga ima u kapima za grčiće, aspartam koga ima u probioticima za decu, zašto bih ja sad njegov organizam, za moje lično gledanje, to je prljanje organizma. Prljanje jednog zdravog, čistog organizma i tada
je nekako pokrenut taj Pure, naravno nismo ni mislili da ćemo sada imati 10-15 proizvoda, međutim korisnici su nam pomogli u tome, mogu i to slobodno da kažem. I skoro sve ideje o proizvodima koje su dolazile su zato što ljudi kažu nama treba nešto za sinuse. Aha, dobro, ajde da vidimo šta je to što se ranije koristilo za sinuse prije nego što su postojali dekongestivi, one klasične kapi za nos za koje znamo da stvaraju zavisnost ukoliko se koriste duže od 5 do 7 dana. Ajmo da vidimo je li ima nešto što može da pomogne, a ako ne može, ok, uvek postoji ta poslednja solucija, je li tako, te kapi za nos. Imam utisak da je ono što najviše razlikuje Pure brand na tržištu prirodnih proizvoda upravo to što proizvodi nastaju iz neke potrebe i želje da se doprinese ljudima. I sad, ako uzmemo tu dobru nameru koja je u osnovi svakog proizvoda, koliko su neki dalji koraci teški, koliko je teško nabaviti sirovine, koliko je teško otići u šumu, naći svo to, da kažem, divlje, bilje i neko možda divlje voće koje ne možete da kupite. Jasno, ekstremno je teško, moram reći, i već sam spomenula ili možda i nisam, ali hiperprodukcija ne dolazi u obzir kada su u pitanju prirodni proizvodi, bar trenutno ne. Možda za deceniju, za 2 možda će to biti izvodljivo, ali da bi se to desilo treba jako puno vremena, pritom vi sirovinu ako želite, ajmo uzmemo jedan primjer, uzet ću ovako. Kad smo krenuli da snimamo, rekli su ajme nećemo možda zato što je prazna flašica, ali ova flašica je prazna sa razlogom. Mi smo prošle godine realno mogli da upakujemo, inače ko ne zna, ovo je koprivko, inače sok od trešnje, domaće trešnje iz Čumića koja nije tretirana pesticidima i za tu trešnju smijem da se zakunem, za ostale neke ne bih smela možda, ali unutra je dodata i kopriva i to je sokić bio koji smo mi prošle godine nismo ga imali u prodaji, on je izašao preprošle godine, ljudi su bili oduševljeni, ove godine su nam ponovo tražili, dakle da smo mi sad neki brend možda, ajde da kažem industrijski ili brend možda koga zanima samo profit, mi bismo rekli dobro dajte trešnju da upakujemo, ljudi traže sokove, jel tako? Međutim, prošla godina je bila izuzetno godina koja je bila nezgodna, ajde tako da kažem, dosta voća je izmrzlo, kogod živi na selu znaće da ovo što sad pričam je apsolutna istina. Moji roditelji koji imaju dosta stabala trešnje, pa mi smo imali dve gajbice trešanja. Naravno, mogla je da se nađe neka druga trešnja, bilo je sela drugi gde možda ta trešnja nije izmrzla, gde nije bilo mraza, međutim ja nisam mogla da garantujem za tu trešnju da zaista nije prskana pesticidima. Ja jedino za trešnju koju vidim i za koju znam da moj tata obrađuje, ja mogu da kažem ovo nije prskano i ovde nema pesticida i ja želim da ako pravimo proizvod za decu, mi pravimo taj proizvod da bude stvarno čist i da bude i bez tih pesticida, jer prva ne bih želela svom detetu da dajem nešto što je tretirano. I to je razlog zašto prošle godine nismo uopšte imali koprivka i ako me pitate da li mislim da je to bila mana, ja ću vam reći da sam jako srećna zbog te mane, jer znam da stvarno ovo Pure što piše tu je stvarno Pure. Koliko smo se mučili njega i da upakujemo, kad smo već kod toga da li je teško proizvoditi uopšte prirodne proizvode, ekstremno je teško jer ovo je mnogo lakše upakovati realno u plastičnu flašicu gde vi samo pošaljete to poštom. Mi da bismo staklo morali da pravimo, bukvalno smo smišljali načine kako da zaštitimo to staklo. Svi znamo, nažalost, kako se kuriri ponašaju prema paketima i smislili smo jedan način gde smo napravili bukvalno uloške ili šablone u koje smo ubacivali flašice. Ljudi su bili oduševljeni da je 12 flašica kojih su bili u paketu zapravo u staklu stizalo je do njih, nepolomljeno. Šalu na stranu, kad smo kod toga koliko je teško, koprivko je samo jedan primer da je težak i transport, o tome da košta ova flašica, možda i toga da se dotaknem, jel da? Ova flašica je pa jedno 6 puta skuplja od plastične ambalaže, ali iskreno ja kao majka negde kreće prvo od sebe, bih pre dala svom detetu sok iz staklene ambalaže, staklo inertno, nego iz plastične ambalaže, pogotovo ne sa oznakom 1, pogotovo ne sokići koji se prevoze i prenose kada je sunčano vreme, a svi znamo da plastika pod dejstvom sunca i to na temperaturama iznad 25 stepeni otpušta sve one supstance o kojima smo pričali na početku. Kad smo već kod pakovanja, znamo da je bilo veliki poduhvat pronaći etiketu
iako to deluje kao bezazleno, zašto je bilo teško pronaći etiketu za proizvode Pure brenda? Tako je, ako smo negde već rekli da ćemo brend nazvati Pure, iako ja već imam tu želju da održimo prirodu u što čistijem stanju i ovu našu prirodu napolju, u smislu da smanjimo uticaj plastike, negde je skroz bilo van pameti da onda mi stavljamo PVC etikete, jel tako? Sad reći će mnogi, o Bože, do kojih sitnica i detalja oni idu, ali ja želim da mi pravimo takav jedan brend. Mi želimo negde i u firmi da budemo zero waste, ako budemo mogli jednog dana, da smanjimo i otpad, da vidimo, sada tražimo iskreno rešenje kako možemo da upakujemo našu staklenu ambalažu, a da tu ne ide ona pucketava folija. Čini mi se da se nisam dotakla etikete, rekli smo da nismo želeli PVC etiketu, ali smo uspeli da nađemo u Srbiji, tu u Valjevu, smo uspeli da nađemo jednu štampariju koja može 100% celuloznu etiketu da nam pravi, tako da sad etikete koje vidite se u potpunosti razgrađuju, nema PVC-a ni u tragovima i slično. A što se tiče sledećeg pitanja... Kako pronaći gušćiju mast? Da, Kristinine ideje su uglavnom genijalne dok ne krene da isprovodi te ideje, jer negde meni to dođe iz glave i dođe mi iz srca. Ja kažem, bilo bi sjajno, ali ja moram i to da kažem, niti imam biznis plan ni za jedan projekat koji smo do sada radili, niti ću ga verovatno nikad imati, bar za ovo što smo za sada počeli i započeli, zato što negde smatram da to sve treba u hodu i mi na taj način stičemo i iskustvo, pa sam sad dosta toga naučila po pitanju gušćije masti i sada kada izbacujemo neki novi proizvod, zaista imamo proces rada kako radimo, zna se šta treba da se proveri i dešavalo nam se da mi kažemo u redu krećemo sa puštanjem proizvoda 16.12. a nama etiketi stižu 18.12. i te greške više ne ponavljamo, sada jasno se zna kako i šta radimo, međutim to su neki početci koji su stvarno slatki i na tome se i uči. Ali što se tiče gušćije masti, da, problematika je bila u redu, mi možemo napraviti 100-ak teglica i dobro, jasno nam je, ne želimo da idemo ka toj hiperprodukciji, u smislu ne želimo na desetine, stotina, miliona, hiljada nekih teglica, ali postoji neke količine koje bi trebalo zadovoljiti za naše korisnike i za te potrebe tržišta. Moram i reći da mi, možda su korisnici to i primetili na društvenim mrežama, mi ne idemo u taj neki preagresivni marketing, čak ni sa influencerima, pa čak mogu reći ni sa onim klasičnim Facebook reklamama, a molim te, ako se setiš, pitaj me posle zašto smo krenuli sa Facebook reklamama, jer i to bih voljela da kažem, jer ja nisam želela da mi sa tim krećemo, ali objasnit ću posle zašto. Što se tiče gušćije masti, bilo je teško, apsolutno, ali uspeli smo u Vojvodini da pronađemo jednu farmu gusaka, jer negde kada smo razmišljali o toj gušćoj masti, bar meni negde, nikada mi nije bio cilj, u redu, ja ću sada stvoriti neku farmu gusaka i oni će tu samo da žive da bi ih ja ubijala. Iskreno, to ne želim, tako da radimo, niti želim, čak ni po cenu količine proizvoda, ne želim da imamo takvu neku priču koja stoji iza brenda, jer iskreno to mi opet nije Pure i to je onda ta hiperprodukcija. Negde smo uspeli da nađemo neko win-win rešenje za obe strane, uspeli smo da pronađemo jednu farmu koja se nalazi u Subotici, zapravo gde postoji farma gusaka, ali te guske stvarno lepo tamo žive, ja sam bila i mnogo im je lepo, mislim, vode ih i na pašu, vode ih na jezero, one konstantno su puštene, one nisu u kavezima, to nisu guske i to je taj kvalitet gušćije masti, nije ni svaka gušćija mast apsolutno efikasna, niti svaka gušća mast može da ima lekovito dejstvo na kašalj, niti može svaka gušća mast da ima podjednaku efikasnost, jako zavisi i šta je ta guska jela i gde se, da li se kretala ili je u kavezu, isto je kao sa domaćim jajima. Mi kada pričamo žuvance ima dosta vitamina D, da, ima vitamina D, ali ako ta koka šeta, jel tako? Desetine hiljada dece, sad slobodno mogu da kažem da je ove godine preguralo zimu bez da je koristilo razne inhalacije, antibiotike i slično. Osim količine koju imamo i dobavljamo iz Subotice, imamo i gušću mast koja nam stiže sa sertifikatom, dakle u potpunosti je ispitana da u njoj nema tragova ni jedne druge masti, ta mast nam stiže iz Evropske unije, tako da na taj način smo uspeli da taj lanac nabavke gušće masti posle druge godine postojanja konačno da na neki način obezbedimo. I možda bih voljela još da kažem, kad mi kažu ljudi, ja sam koristio tu gušću mast, za dete meni to nije delovalo, postoje dva razloga zašto ne deluje. Ili su kupili na pijaci gušću mast koja zapravo nije gušća mast, uglavnom
zapravo reći ću slobodno uglavnom jer smo testirali, mi smo išli i uzimali smo uzorke jer smo želeli da otkupimo od tih ljudi sa pijace koji imaju gušću mast koju inače prodaju, ali nismo uspeli da nađemo čistu gušću mast. Kada odnesete u institut, zapravo Lazar će to bolje znati da kaže gde se veterinarski neki institut ispituje to, u svakoj su pronašli tragove svinjske masti, jer ljudi da bi dobili na količini jednostavno pomešaju tu gušću mast i vi onda mislite da stavljate detetu na pluća gušću mast koja je dokazano lekovita za kašalj, a vi zapravo stavljate svinjsku. Zašto svinjska nije lekovita? Zbog tog udela polinezasićenih masnih kiselina koji postoje u gušćoj masti i koji oslobađaju bronhije, u smislu podmazuju bronhije i skidaju taj nagomilani sekret na plućima. Što znači da bi gušćija mast bila delotvorna, mora da bude čista gušćija mast. Tako je. Ali onda dođemo do situacije da žene, majke uglavnom pišu kako nije dobro da dete jede ili nanosi na sebe gušćiju mast. Ajde mi samo objasni zašto melemi nisu gušćija mast, nego su na bazi gušćije masti. Jasno. Mogu tu samo jednu rečenicu da kažem. Nekako čula sam jedan taj komentar da nije u redu da dete jede gušću mast, ali je u redu da jede pomfrit iz McDonald'sa. Naša deca jedu natrium benzoat u gumenim bombonama, jedu acesulfam K koji je isto u gumenim bombonama, jedu karagenan iz sladoleda. Mislim, mnoge stvari mi mislimo to je sladoled, ali to nije sladoled. Tu ima i tekako hemije, a inače naši melemi nisu čista gušća mast. Jesu čista u smislu nema pomešanosti sa svinjskom masti i drugim mastima, ali tu ima pčelinje gvostka, ima šibutera, ima, zapravo, kada je još krenula ta ideja moja u glavi o gušćoj masti da je napravimo, ja sam znala da želim da napravim nešto što će roditelji moći da koriste i u ovo moderno vreme. Jer još tada kada sam takju stavila na pluća čistu gušću mast, oseti se onaj miris karakterističan i kada sam razgovarala sa profesorkom sa medicinskog fakulteta, znala sam da želimo da pojačamo na neki način dejstvo gušćije masti tako što ćemo dodati bronhodilatatorna eterska ulja, odnosno eterska ulja koja šire bronhije i kod dece i kod odraslih i zato su naš izbor upravo bili i etersko ulje eukaliptusa, etersko ulje ruzmarina, čajevca koji je prirodni antiseptik i to je to što sad našim melemima daje tu čar pa kažu Bože stvarno deluje, pa deluje, mislim znamo šta smo dodali unutri i nije samo da je to sad možda i neki tradicionalni recept, to je sada bukvalno nauka koja je ukombinovana sa prirodom, a prošlo negde kroz moju lupu, ako tako mogu da kažem da nema dodatih konzervanasa, mi smo zapravo to konzervisanje rešavali pčelinjim voskom koji je prirodni antibiotik, ajde tako možemo tako da kažemo, isto kao i med i koji drži tu čvrstinu melema. Kada mi žene kažu, joj pa ja sam kupila ovaj melem pre 2 godine, meni on i dalje traje, ali na kutici piše kratak rok trajanja. Mi zapravo zakonski, jer ne dodajemo konzervanse, moramo da stavimo kraći rok trajanja, iako ovi melemi, ja sam sada dokazala, mogu trajati i duže od 3 godine. E sad, kad su dalje melemi u pitanju, postoje dve neke teme koje bi trebalo da obradimo. Prva je tema upotrebe melema u slučaju kada je dete u febrilnom stanju, a drugo je upotreba eterskih ulja u melemima i kombinacija u dečijem uzrastu. Kakve smo sve situacije tu imali? Da, što se tiče eterskih ulja, i opet ću se nadovezati na onu priču od ranije, nekako plašimo se prirode, to sam primetila u poslednje vreme. Imam osjećaj da ljudi se plaše prirodnih proizvoda i nekad se pitam da li je moguće da smo toliko zastranili u neku tu gradsku, urbanu sredinu da nas sad plaši ruzmarin, da nas plaši eukaliptus, da nas plaši čajevo drvo koje je odličan antiseptik. Negde se pitam treba li to tako, ali dotaći ću se jednog komentara koji mi je napisala jedna žena, etersko ulje ruzmarina ne koristi se kod dece koja su mlađa od 6 godina. To sam pročitala i ja ne smem ovo da nanesem detetu. Međutim, ja zaista onako odgovorno mogu da kažem da svaki proizvod koji smo proizvodili, iza svakog proizvoda stoji naravno receptura, ali iza svakog tog proizvoda stoji jedno stručno mišljenje, jedno i usaglašavanje deklaracije. Na prvom mestu, primjera radi, mi na melemima nismo smeli da napišemo melem od gušćije masti, iako jeste melem, nama piše gušćija mast sa eterskim uljima, je li tako? Zato što zakonski melem, da bi pisalo uopšte da je nešto melem, mora da postoji papir da je to nešto što je delovalo kod dece.
A opet sa druge strane, zar nije kontradiktorno da mi lekove koji ne izleče ljude nazivamo lekovima? Primer radi, lekovi za pritisak nikome ne izleče pritisak. I to kažem kao farmaceut, lekovi za pritisak samo produžavaju život, održavaju pritisak, ali ne izleče, jel tako? Zašto onda za melem koji otkloni kašalj u toku noći ne smemo da kažemo da je lek? Malo su to sve neke kontradiktorne stvari, treba da pričamo o ovome jer, dakle, ovo je delovalo kod mnoge dece, zašto onda ne bi bio lek? Ok, ali zaista iza svakog proizvoda nam stoji osoba sa instituta koja je potvrdila tu deklaraciju, potvrdila taj uzrast. Zašto etersko ulje ruzmarina? Mi ono etersko ulje koje smo koristili, ono je razblaženo, već sam rekla, jer vi sada ovdje imate 99,8% proizvoda, a 0,1% eterskog ulja ruzmarina. Dakle, rekli smo etersko ulje ruzmarina koncentrovano, ne stavlja se deci na kožu. Sad neko pročita na Instagramu ili na možda Google-u etersko ulje ruzmarina ne sme kod dece mlađe od 6 godina, ali nigde nije objašnjeno da li je to etersko ulje čisto koncentrovano koje ti nakapaš detetu na kožu ili je to razblaženo u 99,8% neke masti, nekog baznog ulja i slično. Tako da to je osnovna razlika. Inače, zvanična koncentracija eterskog ulja, i to ću reći možda od 0 do 3 meseca, sme se koristiti etersko ulje ruzmarina u koncentraciji od 0,1%. Od 3. do 6. meseca koristi se koncentracija 0,2%. Mi smo ovde koristili 0,1%, što je manje od one dozvoljene koncentracije koja je razblažena, tako da je to, da li sam obrazložila? Jesi. A šta je sa eterskim uljem eukaliptusa? Da, etersko ulje eukaliptusa. Još jedna zavrzlama, kažu etersko ulje eukaliptusa ne sme da se koristi kod dece koja su mlađa od 6 godina. Tačno, međutim, postoje dve vrste, jel smijem ja ovo da dotaknem da bih pojasnila, postoje dve vrste eukaliptusovog ulja, neće se to ovdje videti. Postoji eukaliptus globulus, ako sam lepo izgovorila, koji se zaista, to je vrsta eukaliptusa koja se zaista zbog kumarina koji sadrži ne preporučuje kod dece koja su mlađa od tih 6 godina, mada je zvanično od 3. godine, tako da je to 6 godina ponovo neka dezinformacija. Međutim, mi smo koristili eukaliptus radiata. To je vrsta eukaliptusa koja se u svetu koristi još od samog rođenja deteta, ajde tako da kažemo, od onog 0+ meseca, i to je eukaliptus. Vi sada na svetskom tržištu imate dosta proizvoda koji sadrže eukaliptus radiatu, jer je apsolutno i bezbedna i naučno je potvrđeno da se sme koristiti. Naš melem ide od 3. godine, tako da tu nije eukaliptus globulus, tu je eukaliptus radiata. I to je glavna stvar koju treba možda negde razgraničiti. Važna je i koncentracija, važna je i vrsta biljke koja se koristi. I negdje ja zaista smijem za naše Pure proizvode da kažem da iza proizvoda stoje zaista stručni ljudi, pa i za letnju kozmetiku gde iza naših proizvoda stoji profesor koji je genijalac. Kad već pričamo o sirovinama, kako teče proces nabavke sirovina za neke druge proizvode? Znamo da idete u šumu, da sami berete, da okupljate ljude iz sela koji idu sa vama i svi zajedno berete. Kako tačno teče taj proces? Da, zapravo većina sirovina koje koristimo su ili naše ili jako dobro poznajemo ljude od kojih uzimamo, otkupljujemo te sirovine ili sami i pripremamo. Primjera radi sirće od divljih jabuka sa sremušem. Taj sremuš mi sami prikupljamo u šumi svake godine, dakle zna se kraj marta, početak aprila, zavisnosti od toga kakva je godina, odnosno koliko sunca ima. Tada zapravo idemo u berbu sremuša, nakon toga sredi berba maslačka, gde prošle godine smo prikupljali 60.000 listova maslačka i 30.000 cvetova maslačka, i to je bio proces koji je trajao i ne je problem što traje, nego ti bereš i ne znaš na kraju dokle si stigao. Ali smo tu smislili jednu pametnu strategiju, zapravo moj tata se setio, imamo šibice, pola šibice, aha, znači 100 sam prebrojao i stavio šibicu u džep, znaš da si na 100, 5 šibica, 500 cvetova maslačka imaš, ali to je negdje i lepota, čini mi se, Pure brenda, jer za mene lično, kakav bi to Pure brand bio ako bismo mi radili samo nešto iz kancelarije i neku papirologiju i davili se u nekim knjigovodstvenim stvarima, pa to ne bi bilo baš Pure. Postoji to, nažalost. Postoji, nažalost, i to da, ali mi gledamo možda i po pitanju brenda i po pitanju sada firme koja već postoji, gledamo da ako smo već, hvala Bogu, imali tu mogućnost da gradimo tu firmu od početka i od temelja, gledamo sad da napravimo nekako da nam bude, da ako već to nešto radimo, da nam bude i lepo to što radimo. Moram da kažem da ako već neke firme rade 8 sati, ajde mi da radimo bar 7 sati, da probamo da radimo, mada moram da kažem da to pravilno ne važi za Sofiju koja radi sa nama, jer ona želi da radi po 12 sati dnevno, ne znam šta je sa njom, ali okej, zaljubila se malo u brand, možda, nije sam sigurna, ali svako i to poželjno, da.
vikende ne radimo, radimo po 4 sata, zapravo 2 subote, umjesto po 8 sati 3 subote, kako se inače radi, tako da nameštamo da nam bude lepo i nemoj da me sečeš jer ja volim ovo da kažem. Kako se zove, a kaži nam kako u šumi ste, berete sve te plodove, lekovito bilje i šta se onda desi? Gde zapravo nastaje stvarno proizvod? Da li se to dešava dalje u nekoj laboratoriji ili se dešava dalje u nekoj firmi, u nekoj proizvodnji ili se to dešava u Čumiću? Da, ne dešava se u laboratoriji, ja bežim od te laboratorije. Naravno, postoje stvari koje moraju da se rade po laboratorijskim nekim načelima i pravilima, u smislu kada napravimo jedan proizvod, mi moramo da ga odnesemo u laboratoriju na testiranje, da se odradi ispitivanje, bakteriološko ispitivanje, da se odradi ispitivanje pesticida i po tome smo posebni. Ovde nema ni u tragovima pesticida i kad me je profesorka Nela sa instituta pitala, bože zašto, kako nemate ni u tragovima, jabuke su u pitanju, kako nemate u tragovima pesticida? Pa tako što su te jabuke skupljene u šumi. Do tih predela je jako teško i doći i to moram reći, kada smo za šumsko sirće prikupljali šipurak, verujte, to ne može da radi neko ko ne voli. Mislim, kroz tu lutnicu, kroz što kaže Sofija, ja kroz ovu ludaju ne bih prolazila ni za koju firmu. Jeste, zato što stvarno vi da biste našli taj šipurak, vi morate da prepešačite prvo puno, morate da odete da nađete njivu gde postoji šipurak i to nije jedna njiva, sad tu imam šipurak, to je plantažno i ja ću to sad da oberem, to je uglavnom prođete kroz celo selo da biste našli te neke sitne količine šipurka, mi ovog sirćeta nemamo, 15.000 flaša, imali smo 2.000 flaša, jel tako? Ovoga smo imali prošle godine, ja mislim, po 1.500 baslačka, 1.500 sremuša. Sad slagaću opet za tačne brojke, zna Lazar jer se on time bavi, ali nekako jako je teško. Vi ako hoćete da nađete glog, vi morate da se potrudite da nađete glog i ne postoji lokacija. Ideš sad u to i to mesto i nađeš glog. Ili ako hoćete da nađete crnu trnjinu, nema je baš svuda, nego morate da odete tamo gde je Rekovac, gde ih ima, pa odete u Motrić, zađete, nađete trnjinu, pa onda upakujete jedno sirće i onda kažete, iz ovog proizvoda ja stvarno mogu da stanem. Znači, ako neko ima da nam javi gde rastu glog, sremuš i ostale stvari, neka nam jave. Tako je, jer ove godine su nam od velike pomoći bili zapravo ljudi koji su širom cele Srbije nam javljali gde se mogu naći te neke stare zaboravljene sorte, pa smo one prve godine kada smo imali ovo sirće i proizvodili ga u količinama od 1.500 flaša, jel tako? Sada smo tu lestvicu malo podigli, naime našli smo neke momke, mislim znamo ih, Stefan i još jedan dečko, Miloš, to su momci koji žive u okolini Zlatibora, oni nam prikupljaju divlje jabuke i ove godine dovezli su nam, sad ja ću slagati, znam da je bilo 2 puna kombija divljih jabuka koje su inače ranije trulile. Sad ja negde gledam i taj uticaj na našu lokalnu zajednicu jer to je neko voće koje je ranije trulilo. Sa druge strane, izuzetno je lekovito, puno je cinka, magnezijuma, vitamina C, o flavonoidima i ostalim bioaktivnim jedinjenjima stvarno da ne govorimo, dakle lekovito je za nas. Truli sa jedne strane, ljudi koji su iz nekih možda ruralnih područja ne mogu tako lako da zarade novac, a sa druge strane, nama sad u Pjuru to treba. I mi negde širimo tu zajednicu. Svi su na dobiti. Svi smo na dobiti, tako je. A mogu reći da su najviše možda i korisnici na dobiti, jer vi ranije niste mogli da nađete jabukovo sirće od divljih jabuka bez da ima konzervanse. Ako zađete u prodavnice, naći ćete sirće od divljih jabuka, možda pitanje da li su divlje jabuke ili je samo to na slici, ali sa sulfitima. Sulfiti su inače oni konzervansi, aditivi E250 koji se dodaju da bi se očuvalo. Mi kažemo ljudima našima u redu kada dobijete sirće, samo malo otvorite poklopac da se ne nastavlja fermentacija i čuvajte u frižideru i to je to i dakle možete da unesete sirće bez konzervansa. Gde onda ide sve to što je sakupljeno i kako se dalje? Jasno, kao što kažem, bežali smo od te laboratorije, ali kod mene kući gde sam rođena, dakle u Čumiću, imamo jednu zgradu ogromnu koja je 30 kvadrata dužinski. Jedan deo te zgrade, zapravo negde do pola, smo sredili, opremili smo pre 2 godine, u smislu stavljene su i pločice, urađeno je sve kako treba, prohromski stolovi, inače kako to bi trebalo da bi naravno proizvod na kraju koji se dobije bio čist, tako da sada u Čumiću gde je postojala ta jedna zgrada koja je stajala pa 50 godina sigurno, bez da se nešto korisno dešavalo u njoj, sada možemo slobodno reći da ove godine sređujemo i drugu prostoriju, odnosno drugu polovinu te zgrade, tako da u Čumiću nastaju ti proizvodi.
Ok, ovo je bio samo jedan mali uvodni deo gde smo želeli da vam predstavimo šta su zapravo Pure proizvodi, da to nisu samo neki čisti prirodni proizvodi, već da iza toga postoji dosta jednog pozadinskog rada koji zaista je neophodan da bi se ovo i upakovalo u staklo, da bi bezbedno stiglo do vas, ali da vi na kraju dobijete proizvod za koji ćete reći aha, meni ovaj Nazalko stvarno pomaže. Primjera radi, želim da znate da ovo jeste prvi video, ali nastavit ćemo sa snimanjem. Pišite nam u komentarima koje teme želite da pokrijemo. Ovo je samo jedna tema, odnosno uvod koji mi je bio komforan da pričam. Nemam pojma koje ćemo sledeće teme obrađivati. Opet i ovo je krenulo nekako od korisnika, pa se isto tako nadam da će i teme naredne dolaziti od korisnika. Znam da želim da sledeći video bude o aplikaciji i o tome zašto smo prošle godine usporili, pod znacima navoda, sa aplikacijom nije bilo usporeno, mi smo radili u pozadini, samo nismo to marketinški predstavljali vama. Sad je negde vreme ove godine da sve kažemo kako je zaista bilo, da znate na čemu ste što se i toga tiče, a želim da vam kažem, u komentarima mi pišite teme koje su važne i koje su korisne vama, u smislu koje ulje da koristite za salatu, a sa čim ćete da pržite. Ne treba da pržite, da dinstate bar. Primjera radi zašto je taj kalijum metabisulfit štetan za ekcem, primjera radi još tako neke teme, dakle ono što je vama zaista važno. Eto, ljubim vas, volim vas i čujemo se na YouTube-u naredni put.